Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Brojni sportski događaji obeležili su početak meseca septembra. I bili su to dobri dani. Radovali smo se uz naše sportiste, navijali, bodrili ih, brinuli se i pratili, naravno, na RTS-u. I tek ćemo da navijamo. Svi za jednog, jedan za svi. Orilo se sinoć na Beogradskom aerodromu. Srbija je dočekala srebrne orlove uz gromoglasan aplauz. A za večeras je organizovan svečani doček naših košarkaša ispred Starog dvora. Nešto više informacija o tome daćemo vam tokom emisije. Počinje jedan dobar dan, a evo šta smo vam pripremili za danas. A sada je trenutak da vidimo koje su to vesti, odnosno zanimljivosti u centru pažnje. A to nam donosi naš Stefan Pop. Da sedneš i ja ću nastaviti odavde. Da, moj, ja ću da sednem. Mislim da mi je bolji pogled da vidim. Može, naravno, vidiš šta sam sve spremao. Izvoli. Da rešite ljubavne probleme. Sati, dani, godine prošle su od poslednjeg nastupa u Nišu. Nakratko će zaustaviti vreme Sergej Četković, jer kako kaže, kad ti zatreba, postojim i ja. Su nastali u poslednjih 25 godina. I na kraju moram reći da... Bilo je zvono za početak nove školske godine ovog septembra, ali se čini da je odzvonilo majicama sa bretelama, onim koji otkrivaju stomak, kapuljačama, bermudama, ali i trenerkama. U javnosti se otvorila polemika povodom toga, a naša Ana Jakovljević istraživala je kako su se nekada oblačila deca, a kako dame i gospoda. A kako je bilo nekada, a kako je danas, razgovaramo sa jednom od naših najuspešnijih kreatorki. Sa nama je Verica Rakočević. Kako ste, Verice? Dobro, hvala. Jel pratite vi ovaj naš sport, ovo sve što se dešava, ovi naši uspesi naših sportista? Da li vi pripadate onoj grupi ljudi koji kažu, e, kako je to bilo u moje vreme, tada je bilo sve nekako bolje? Ja sam se zapanjila emocija. Bilo je vreme... Ne mogu da kažem, ako bih rekla vreme pravila, ja prva ne poštujem pravila. Razumem je progres, ja razumem. Šta mislite vi, koliko, pošto se u javnosti sada pojavila ta priča kako se oblačimo, ne znam da li vas je uopšte iznenadilo to što baš sada u ovom trenutku pričamo o tome kako ste se spremali u školu, te imate spremnu uniformu i mirno. Vremena se menjaju. Da. Verice, evo mi govorimo deci, kako oni da se... I tu su bile sporne trenerke i tako dalje. Šta je sa odraslima? Mi viđamo i odrasle ljude, idu u pozorište i tu trenerka. Ako treba da se bude, onda imamo... Jutro si Veljko baš rekao, jako mi je krivo i mislim da u narednih 5 godina nećemo videti da ćemo imati jako malo žena i devojaka u dublje teme. Znate, mislim, zašto je nestalo... Koje mi nemamo vremena. Nemamo vremena. Ko diktira tu situaciju, čega je posledica ta situacija, to možda za neku drugu mnogo... Nadam se da smo uspeli nešto da stavimo do znanja ljudima, pa polako sve je to proces, pa će se neke stvari verovatno menjati. A sada je trenutak da mi napravimo jedan predah. Hvala vam najlepše što smo govorili na ovu temu. Pravimo jedan predah, idemo na reklame pa se vraćamo ponovo.